I nešto ljudi ima nas, danas ćemo igrati jednu super igricu koja se zove Subway Surfers. I to na kompjuteru igramo, pa ćemo damo link u description. Krećemo. Mnogo je za igrice. Čekali za ljudi. Pokušat ćemo da nađemo, evo kaj slova. Morate skupljati, morate skupljati što više i što više, čekaj, ovi, kako kažem, novčića, to je, ima i na trading skine. Ja sam kupio. Imam opet party. Igrica je mnogo dobra, ali neke kad ne uspješ, počeš da se kidaš. Zašto se kidaš? Zato. Pokušajte što veće poene sakupljati, zbog toga dobijate ove pare i možete kupiti ovo. Ja sad skupljam za mnogo dobrog lika. Ujebe. Ti ne smijem malo. Morate pratiti kuda ti treba ići vozovi. Či što su... Samo je kliko si pojavio se misli. Danas je party. Ok. Danas ćemo pokušati da dobijemo party. Pa ćemo raditi tako misije, valjda. Pa ja snimam. Izvinite što se nisam prije aktivirao. Moram sam nešto oko škole i tako. Htio sam će sve... Ne, jebem ti miš. Fuck. Znači, mnogo prehlađen sam. Tako. Da može. Znači, mnogo je dobro. Znači, bit će vam dano lik. Ja mislim preko pirata baj. Morate skirati ili pogledat ću preko torrenta. I hoćete. A vaše dobre hotike. Ovdje hotike. Za sad imamo par isto kao imamo. Meni je skoro 13.200. Bio mi je milion, da. Zato što sam moram sam da instalirao i tako. Sad idem vam. Evo šta je. Sad će ovdje kamoz. Tude. Či mnogo tako. Vidite ovaj blok. Či vidite blok. Či nema kud. Či nema kud.
Sinea good. What? Wait up. No. Ja, nie, Cisco. Sì, malo je, nije, ne znam kako kaže, nije teško. Lijepo. Brate, samo zabavno možete lagano. Ovako kad ti vozu, ako ti ideš i voz ti ide. To moment. Ono gdje ga skače. He? Das makar da je nekak je se sparam, a ne ovo govno. Reći, dva skita i gređem za igru. Aktivirao skit. Hvala. I evo nas, part. Da vam još iz Y, ali ga nađem sad, molim vas. Kajacite se što, ako vam ne Y, ovo epizod, da, cijeniti isto ovaj jetpack, koji je isto dobro zapalio. Opa, ili još bolje, jetpack sam nema. Tukaj. Ovog puta sam imao sreće. Joj, koji sam tu polju. Ovo skupine te stile. Jednog hilja. Koji? I pozor ljudi, to je sve klip. Vidimo se u sljedećoj epizodi Super i ovako. Pozdrav za ovcu ili savčića. Pozdrav. Ćao.